A od danas do nedelje na Beogradskom sajmu održava se 22. sajam hortikulture koji se zove Beoplant Fair, kako bi se zvao sajam cveća u Beogradu. Tamo je naš Slobodan Cagić i Slobodane, miriše li lepo danas na sajmu? Nego šta nego miriše, i normalno je da miriše, a tako i treba. Ovo je bašta u srcu grada, to je slogan pod kojim se održava sajam hortikulture i potpuno odgovara istini. U dobroj tradiciji Beogradskog sajma, sajam hortikulture u sebi sadrži još dva dodatna događaja. Dakle, jedan je 20. izložba lekovitog bilja i proizvoda od meda Darovi prirode, a paralelno se, dakle, u istoj ovoj hali i ispred hale održava i peta izložba baštinskih mašina, da ih tako nazovem, i prateće opreme koja služi, dakle, u te svrhe. To su samo neki detalji koje ja znam da kažem u ovom trenutku, a osoba koja zna mnogo više nego ja o ovoj manifestaciji, pošto je u suštini najodgovornija osoba za nju, je Sanja Ognjanović-Kocić, koja je sada ovde. Dobrodošli u 150 minuta. Jesam li zaboravio da kažem nešto važno? Hvala, bolje vas našla. Naravno, ovde ima mnogo, mnogo svega i videti i čuti, ali evo jedna novina. Ove godine po prvi put je i izložba organske hrane, znači na ovom sajmu, i proizvoda, ne samo hrane. Jako puno interesantnih stvari može se videti, od, da kažemo, od cveća, od ukrasnog šiblja, od lekovitog bilja, preparata od meda, parkovskih mašina, znači mnogo, mnogo toga može se videti na sajmu. Od 6. do 9. aprila je sajam otvoren. Znači, svi koji god dođu na sajam mogu mnogo toga i čuti i videti. Jako bogat prateći program. Ako mogu da vas pitam samo nešto. Obično ljudi misle, pa sam ja tako mislio, da je hortikultura gajanje cveća i drveća. Nije samo to, je li tako? Ne, ne. Ovde mnogo toga možete videti. Znači, jako puno ima interesantnih stvari iz prirode. Med, preparati od meda, kao što smo već rekli, proizvodi iz semenska roba, semenski proizvodi. Dosta, dosta toga može se dobiti. I informacije na sajmu kako urediti svoj vrt, svoju baštu, svoju terasu, da jednostavno ulepšamo svoj mali prostor i kutak. Malopre sam vas prekinuo, rekli ste da imate i prateće programe. Možete da kažete bar neke od njih? Možemo. Sutra imamo u pratećem programu deca srednjih poljoprivrednih škola, imaće svoje takmičenje u aranžiranju svojih cveća. Imaćemo male radionice kako ofarbati, pošto ide Uskrs uskoro, da na biljnoj bazi ofarbati jaja. Tako da imamo dosta, dosta tih stvari. Prezentacija o sređivanju i uređenju vrtova. Pežadne arhitekte sutra imaju svoj dan. To neka bude sad samo poziv našim gledalcima, dakle iz Beograda i ne samo iz Beograda, razume se, da posete sajam hortikulture 22. po redu koji se održava na Beogradskom sajmu, dakle do nedelje. Cena ulaznice je popularna, 200 dinara, za grupne posete svega 100 dinara po osobi. Majo, to je to odavde.